Dosad smo pričali o der, die, das. To su određeni članovi, to znači da tačno znamo o kome pričamo. Na primjer, o lisi. Ona nam je poznata. Der Hund ist laut. Ali šta ako prvi put pominješ nešto? Šta ako je to neki nepoznat pas? Tu na scenu stupaju ein i eine. To su tvoji novi najbolji drugari za upoznavanje. A misli da pričaš vic. Počinješ sa jedan čovek ulazi u bar. Niko ne zna ko je on. Prvi put ga vidimo. Zato na nemačkom kažeš Ein Mann geht in eine Bar. a onda nastavljaš. Taj čovek naručuje pivo. Sad svi znamo o kome se radi. Onom od malopre. Zato sada kažeš der Mann. Der Mann bestellt ein Bier. Slušajte dobro. Pravilo je prosto. Za muški rod der i srednji rod das koristi se ein. Das ist ein Stuhl. Ich sehe eine Katze. Er hat ein Auto. A šta je sa množinom? Pazi sad trik. Reč jedan ne može da ima množinu. Ne možeš reći imam jedne pse. Zato kod ein i eine u množini nema člana. Dort sind Hunde. Sada pazi. Kad se muški rod nađe u ulozi žrtve u rečenici, on se menja. To se zove akuzativ. Ein postaje einen. Ženski rod je fina dama, ostaje eine. A srednji rod kulira, ostaje ein. Evo primjera. Pas je na polju. On samo stoji, nikoga ne dira. To je nominativ. Draußen ist ein Hund. Ali ako ja vidim tog psa, pas je sada viđen. On trpi moju radnju. Zato ein postaje einen. Ich sehe einen Hund. Hajde da vidimo kako to radi u razgovoru. Prvo kažem, imam ideju. Prvi put je pominjem, a onda kažem, ta ideja je super. Sad je već znamo. Ich habe eine Idee. Wow, die Idee ist super. Ili recimo, tamo stoji neki čovek. Ne znamo ko je. Ali onda vidimo da taj čovek nosi smešan šešir. Dort steht ein Mann. Der Mann trägt einen lustigen Hut. Ovo sa psima i šeširima je bilo baš napeto. Profesorka Elza, daj nam zaključak da ovo ne zaboravimo. Vrlo je prosto. Koristi ein ili eine da uvedeš novog lika u priču. Kad su svi upoznati s njim, prebaci se na der, die ili das. To je cela mudrost. I još jedna mala caka za kraj. Sjećaš se da se muški rod menja u akuzativu? E pa, i ovde se menja. Ako vidiš muškog psa, nije ein, nego einen. Ali polako, to ćemo kad budemo radili padeže. E sad, ovo mora da se vežba. Nije dovoljno da me samo slušaš. Skini Pix to Speak aplikaciju za reči. Preuzmi skriptu da naučiš ova pravila i vežbanku da uradiš domaći. Linkovi su dole. Nema zabušavanja. To je to. Sad znaš razliku između onog psa i nekog psa. U sljedećoj epizodi ulazimo u pravi haos. Množina. Spremi živce. Vidimo se. Čus!